Šta, ja sad s kim treba tako da se... Dobro, ne. Dobro jutro svima, Cobinjo pri aparatu. Sada je 7:30. Da li se vi probudite ovako ujutru sa željom da vam se jedu neki ćevapi? Ja se recimo jutros probudio i sad me jako zanima gde bih mogao da pojedem neki kvalitetan ćevap. Šta ti misliš? Ja sam se probudila sa željom da pojedem jedan burek. Pa dobro, burek, da. Ali neki sarajevski burek bi mi čuo. Sarajevski burek nije loša ideja, onda imamo kombinaciju recimo sarajevski burek, sarajevski ćevap. To bi možda moglo da se i ostvari. Ništa, polazimo. Znamo šta ćemo, znamo i s čim ćemo. Koristit ćemo ovo vozilo marke Prevoz do naše željene destinacije. A gde ćemo zapravo otići da doručkujemo, saznaćete za 5 sati. 5 sekundi, za 5 sekundi kad bude meditovao. I stigo smo u Sarajevo. Nismo baš stigli u predviđeno vreme kad je to bio neki plan, zato što ne možeš nikada sa jugom da isplaniraš kada ćeš gde da stigneš. Naime, imali smo situaciju, platili smo kaznu, preticali smo kamion preko pune linije i organi reda i gonjenja su nas pitali, je li to GOV GTI, zašto tako jurimo. Sve je jako bilo simpatično, ali 100 konvertibilnih maraka je moralo da se plati. Druga situacija šta se desila odmah nakon policije je da smo ostali bez gasa. Auto se samo ugasio. Čim smo krenuli put dalje, ugasio se i nismo znali šta se desilo. Da li smo ostali bez goriva, da li je crkva razlomna kapa, razlomna ruka. Srećom, tu se u jednom trenutku pojavio ovaj momak ovde, koji nas je jako brzo uputio blizu jednog servisa koji se nalazio 50 metara od mesta gde smo stali. Hvala momcima sa ove druge strane što su izašli u susret i ustanovili da se bobina pregrejala. Zašto je došlo do toga? Verovatno zato što smo imali čitavo vreme jako visoku temperaturu i pretpostavka da se sve nekako zapalilo, pregrejalo i eto, nekako se ta bobina pročučkala, nastavili smo put dalje i evo nas konačno stigli. Idemo sada do smeštaja, da se čekiramo i onda ćemo vidjeti, pošto imamo instrukcije gde bi trebalo otići, ja sam već bio ovde par puta, tako da znam za neke lokacije. Šta se budemo dogovorili, prvo, drugo, treće, to ćemo sve naknadno da pričamo i da vidite šta bi sve to po našem nekom mišljenju trebalo posjetiti kada dođete u Sarajevo. Šta, ja sad s kim treba tako da se...
Dobro, ne. Ovo su privatni snimci, da se razumemo. Za privatnu arhivicu. Kažu kada dođeš u Sarajevo treba posjetiti par lokacija što se tiče klope. Mi ćemo sada da pronađemo nešto tipa ala burek, ala pite. Osoba do mene je neko ko govori može u klipovima, a od dvoje ste upoznali na početku kad su gurali kola. Tako da ćemo mi sada da se uputimo u centar, odnosno baš Šaršiju, da nađemo neki kvalitetan burek, piticu neku nešto, a poslije ćemo da vidimo šta ćemo dalje. Parkirali smo se ovde u javnu garažu da ne bi brinuli o kolima, a maltene smo preko puta baš Čaršije, tako da idemo laganim tempom prema, kako se zove, Burekdžinica? Bosna. Idemo prema Burekdžinici Bosna. Završili smo sa klopicom, sa doručkom, jeli smo 2 puta burek, 2 puta krompirušu. Sad pijemo prolom vodu i idemo ka Igmanu da vidimo kako je izgledao taj centar skijaški 84. Nalazimo se ispred muzeja Sarajevo. Sa ovog mesta tamo je gospodin Gavrilo pucao u gospodina Franca Ferdinanda i njegovu frau Ferdinanku. A mi smo to sad samo utvrdili. Da, rekonstruisali smo uređaj. Uviđaj. Sad je vreme da Sarajevom dominira ovo vozilo.
Dobrodošli na Igman. Završavamo ovdje sa Igmanom i upućujemo se u kafić Tito. Da vidimo šta tamo ima da se popije. Stigli smo ispred kafića Tito, Tito Slobodo. Tito, mitni se kunemo. Ima tu razne gvožđurije, sad ćemo da obiđemo da imamo prvo šta tu sve ima. Neko željezo, možda možemo da iskoristimo nešto za juga. Neki šusplajs da napravimo, pa ćemo popijemo neke soce. Iz kafane Tito ići ćemo do smeštaja da malo odmorimo, pa ćemo onda se spustimo na nešto prvo slano pa slatko. Pre nego što odemo u smeštaj, svratit ćemo, to je sve smo svratili do olimpijske dvorane Zetra. Čisto da vidimo kako to izgledalo 84. I dalje izgleda kao da je 84. Dupeta su ogladnela i mislim da je pravo vreme da se ode na ćevape kod Želje. A posle toga da probamo nešto slatko u, kako se zove? Badem. Badem. Adam Badem. Badem, ajde. Badem.
Hoću. Reci nešto, kaži. Idemo kući. Bili, videli, pojeli, umorili se, vratili, Živi, zdravi, izgoreli. Jugo, Preživio, došao bez problema. Vidimo se na nekom sljedećem putovanju. A da, nadam se da vam se dopalo ovo što ste videli, pošto je ovo bio neki naš odabir mesta za jelo i za posetu. A ako nije, vi udarite dislike, a onda da Bog da vam crkla bobina. Ćao!